Ćao Dalila, ćao Marijana, srećan rođendan, 30. Hvala. Jubilarni, pa da počnemo sa analizom tvojih 30 godina, dosta si koga postigla i kako se osjećaš tim povodom? Malo ko je iz tvoje generacije uspio toliko da postigne? E pa hvala ti puno, pa što da ti kažem, osjećam se nekako čudno, uzbuđeno, baš sam Marijani malo prije pričala, rekao imam i neku i nervozu i svašta nešto, ne znam, nekako nisam svjesna da ulazim u te 30. Ne osjećam se tako. I ne izgledaš tako. Izgledaš kao da si u 20-ima i... Pa tako sam, imam 23, 24, tako. Tu sam, u tim godinama sam ostala. Šta si poželjala sama sebi? Da. Nisam još uvijek ništa jer mi je rođendan poslije 12 sati, tako da u 12 ću da poželim nešto. A postoji neka želja koju, pa ili postoji. Cilj koji bi ostvarila? Postoji, naravno uvijek ciljevi postoje i želje postoje, ali eto ovaj... Ja imam neke svoje tajne želje, tako da je. Da li je, evo, jedna želja, možemo da kažemo da se ostvarila, što dobila si novi posao, novo zaposlenje, ponovo si, gledamo tu ulozi voditeljke. Da. To Milica Mitrović ti je ukazala poverenje, kako se to osjećaš? Pa osjećam se zaista fenomenalno, jer to je trebalo nekako, eto da, ja sam očekivala da će to biti i posle Zadruge 5, međutim, nije se ostvarilo, ja sam se zaposlila na drugoj televiziji, sada ono što se kaže, vraćam se tamo odakle sam krenula. Tako da zaista sam presrećna, radit ću na tome da budem što bolja, jer ja šta god da radim, trudim se da u tome budem broj jedan. A možemo da znamo koji će biti format tvog pojavljivanja, da ćeš biti deo Zadruge? Neću biti dio Zadruge kao takmičar, to već znate, da. Imaću svoju emisiju na Red televiziji i ova emisija će biti posvećena Zadruzi. Naravno, gosti, uključenja i tako dalje. Baš ne postoji minimalna šansa da te vidimo ove godine u sedmici. Možete da me vidite samo onako u prolazu, što se kaže, kao voditeljka možda neke emisije tamo povremeno. E, si ispratila dosadašnje takmičare? Pa koje, nešto, koje jesam kratko, da, kako ovaj, ti si to čini? Dosta nepoznatih ljudi ulazi koje ja ne poznajem, tako da ovaj, ne znam, do sad mi niko nije ovaj odao neki utisak da može biti onako zapažen. Naravno, još nije ni počela Zadruga, to tek treba da se razvija i da prođe neki određen period. Ali eto, kroz moje emisije moći ćete da ispratite i neko moje mišljenje o svemu tome i o pojedinim takmičarima. Dotakla si se prethodne televizije na kojoj si radila. Direktor te televizije izdao saopštenje da je podneo tužbu protiv tebe. Da, zaista to ne bih komentarisala. Ovaj, ja čekam da mi stigne tužba. Kada bude stigla tužba, naravno da će se nadležni organi baviti time. Da se on oglušio o tebe ipak? Ne bih, kažem ti, ne bih to komentarisala. Nemam komentar za to. Ako možemo samo još da te pitamo, pošto je on spomenuo 15 nekih plata unapred da si dobila, da zapravo to nisi odradila. Opet kažem, neću komentarisati jer zaista neko s kim sam ja razgovarala i neko ko je mnogo, da kažem, i pametniji, inteligentniji od mene mi jednostavno ne dozvoljava da pričam o tim stvarima, apsolutno ništa. To znači da ćeš pronaći advokata, verovatno već jesi. Rešit će se kako treba da se reši. Na TikToku si aktivna, sa Zvezdanom si sarađivala, ajde tako da kažemo. Pa imali smo... I koja je priroda vašeg odnosa? Par tih mečeva, pa ništa. Ja Zvezdana sam ugostila jednom u svojoj emisiji dok je bio u vezi sa ovaj, takmičarkom iz Zadruge. Tako da ovaj, odigrali smo par mečeva i to je to. Ono, na relaciji smo tako virtuelno, ništa ovako privatno i zaista... Protezalo se po medijima kao da smo mi, ne znam, u nekom emotivnom odnosu, od toga zaista nema ništa. Zvezdan kao dečko, da mi sutra bude, me ne interesuje i ne zanima me, nije moj tip i jednostavno, iskreno ti kažem, ja bježim od reality učesnika, jer eto, negdje sam se opekla i to je to. Jedino dobro iz realitija što je moja best friend forever, eto ovaj. I novi posao. Novi posao, naravno, to ne mišljam, ali ti kažem ovako što se tiče ljudi, što se tiče osoba, jedino imam nju i to je to. Kako bi sada trebalo da bude tvoj novi dečko? Kako? Tvoj novi dečko, šta bi trebalo da ima sada? Eto, kažeš, ne gledaš više ljude iz Zadruge, ne bi te tako ti zinteresuo. Ne, ne gledam, ne, pogrešno ste me razumjeli, ne zanimaju me ljudi kao ljudi iz Zadruge koji su, kako da kažem, imali te neke ljubavne odnose tamo i pokazali se na neki način koji meni ne odgovara i koji sam na neki način i ja prošla. Tako da ovaj, ne bi zaista se vraćala nikada u takve odnose, ali naravno u Zadrugu može ući neko normalan pa da ti zapadne za oko i da ti bude zanimljiv. A što se tiče kakav tip mog dečka treba da bude, pa nema tu tipa, tu jednostavno ili ti neko legne ili ti ne legne, ili te odradi ta neka energija ili te ne odradi. Sada ja izmišljam, tu treba imati kule gradove, naravno da treba imati svoj posao, da treba biti neko ko nije neka, da kažem,
spodoba i neki probisvijet, tako da jednostavno mora da bude, pa na neki način, ako ne isti kao ja, bolji od mene. Ali... Da li si pronašla dečka sada, kog tražiš? Ne, nisam. Ne još uvijek? Ne, slobodno. Jel si otvorena za ljubav, prosto je... Ili si posvećena poslu isključivo? Sad sam trenutno, želim ponovo da se fokusiram na posao i rekla sam to i kada sam davala intervju na jednom događaju da me sad prvenstveno interesuje karijera, a ljubav ako dođe, došla je, ne tražim. Nisam neko ko sad ide po čoškovima i traži, kao jesi slobodan, evo mene. Tako da, ako se desi, desilo si to. Ono nešto što još moramo da te pitamo, ispunila je bila neka priča, tuča sa nekom devojkom? Ma ja, jeste, ja sam Marijani poslala, kažem, drugarice, vidi, prebili me, nisam ni znala. Kaže Marijana, jedina istina u ovom tekstu je da uvijek histerišeš za 100, ali to stvarno jeste tako. Ako rezervišem i dođem i vidim da nije to ta rezervacija, ja sam u paklu. Ali zaista nije, mislim, kom, ajde, neću da pričam, ali... Ja jesam neko ko je poznat ovako da sam malo otkačena i to, ali da dozvolim da me neko prebije, stvarno, pogotovo ženska osoba to. A se dešavalo posle zadruge da su probali da te isprovociraju na neki način? Ne, da. Zaista, nijednom, koliko smo mi već napolju, godinu dana napolju, i više od godinu dana, nikada se nije desila nijedna neprijatna situacija, ljudi prolaze najnormalnije, ako me neko prepozna i slika se i priđe mi, ali nijedna neprijatna situacija ovako uživo. Na društvenim mrežama ima zaista i prijetnji i ružni prepiski i svega, ali ovako uživo ne. Kako se nosiš sa tim? Normalno. Navikla. Ne nosiš se. Ne nosim se kao. Navikla sam, stvarno sam navikla da su ljudi bezobrazni, bahati i jaki samo na rečima. Marijana, šta si poželela drugarici za rođendan? Ona ima sve, samo ljubav, ali tako da jednog dečka moram... Tražim joj dečka! Tražim joj dečka, pravim konkurs, ako ima neko, nek se javi da biram. Pošto toga bez mene neće nikada, dobre? Inače, ovako kad mi izađemo u provod, Marijana je neko ko... kad vidi da meni neko prilazi, a ona je već u stanju kao da je popila možda dvije čašice ili tri, ona samo stane ovako ispred i kaže, ona je moja djevojka, sklonite se od nje. Ako Marijana, šta radiš? Tako da u provodu ja generalno ne mogu nikog da nađem. Moram da se sakrijem od Marijana. Ona te zapravo sačuva možda od nekoga koji ne bi trebalo da ti prilazi. Pa vjerujte mi da ona meni znala da rastira baš onako lijepe neke momke. Pa normalno, ne može u provodu da nađe dečka, to ćemo u biblioteku. Da, kaže drugarice, u kafani se ne traži dečko. Rekao, dobro, Marijana, tražit ćemo u biblioteci. Hvala, devojke, puno. Srećen rođendan još jednom i sve najbolje. Vidimo se.